Zezan Slavnić je od svih muških učesnika najviše obeležio šestu sezonu Zadruge. Njegovo učešće je bilo kontraverzno, a zbog njegove predistorije mnoge stvari su mu se više zamerale nego drugim zadrugarima. Njegova afera sa Anđelom Đuričić i ulazak vanbračne partnerke Ane Đurčić punila je portale, a sve je doživjelo klimaks kada je Mokin sin diskvalifikovan nekoliko nedelja pred raspuštanje najgledanijeg realitija. Mnogi su smatrali da nema šanse da Zvezdan ponovo uđe u Zadrugu, ali izgleda da je u reality sferi sve moguće. Naime, na Instagramu se pojavio isečak Zvezdanovog razgovora na TikToku sa neimenovanom osobom. Šta ima novo? Pitala je anonimna osoba. Nema ništa, bio je kratak Zvezdan. Da li ulaziš u Zadrugu? Upitao ga je veseo ženski glas. Da, ulazim sledeće nedelje. Hoćeš sa mnom? Šokirao je se Zvezdan. Iako Zvezdan tvrdi da ulazi u reality, produkcija Zadruge nije potvrdila da on zaista ulazi u sedmu sezonu najgledanijeg realitija. Također, nema nijedne naznake da reality počinje sledeće nedelje, ali već smo navikli da nas uvek čeka neko iznenađenje na Pinku. Ono što je iznenadilo još više sve je to da je potom Zvezdan počeo da pravi neke čudne fan